Staropazovački srednjoškolci blistali su u specijalno odabranim odevnim kombinacijama na poseban dan, dan velike mature. Završili su jedno poglavlje života i idu ka drugom, mnogo zbiljnijem, ali i lepšem. Ovo su pojedini izdvojili kao nešto najlepše što su doživjeli tokom srednje škole. Možda prva godina kad smo se upoznali tek svi i onda ono profesori kad smo ih upoznavali, tako da prva godina nekako. Najlepši trenuci su mi vremena s mojim prijateljima. Nadam se da ćemo nastaviti da se družimo posle i profesori su bili jako divni. Moja profesorka fizike je prepoznala moju zainteresovanost za trenutnom temom naizmeničnom strojom i odlučila je da meni dozvoli da držim čas, čak je i nastava bila u boji, to je od svoje kolekcije sam donao svetla i napravio, tako reći, grubo rečeno, diskoteku i stvarno je bila lepa, prijatna atmosfera i malo neobična za jedan čas fizike. Najlepše uspomene za mene su ispijanje kafa sa drugarima posle škole. Da. Mislim, tako smo provodili vreme zajedno. A tebi? Pa, druženje u školskim klupama, kafe, bežanje sa časa isto tako, ali i nastava. Ove 4 godine stvarno lepo prošle i mislim da će svih nas 30 lepo sećati ovih dana. A tebi koje je najlepše sećanje? Pa, druženje i van časova i ovako, svi smo bili jako složni, tako da stvarno nam je bilo lepo sve 4 godine. Tu je i čuveno pitanje za koji fakultet su se opredelili. Učiteljski fakultet. Je li to neka ljubav od malena, voliš decu ili... Pa volim, ali sad sam se nekako baš ono, da kažem, u posljednjem trenutku odlučila za to, opredelila. Filološki fakultet u Beogradu. Možda ljubav prema jezicima ili... Da, obožavam. Prema kom jeziku? Engleskom najviše i onda španski, želim da učim kao drugi jezik. Ja sam upisao MEF, privatan fakultet, doduše, stvarno sam zadovoljan i ima smer za programiranje i stvarno ponosan sam upisom i zadovoljan. Ja upisujem ekonomiju. Što baš to je? To, kažu da je ekonomija dosadna. Uvijek sam se pronalazio u takvim krugovima i poslovima i uvijek sam želeo tako nešto da studiram. Prati. A ja ću učiteljski fakultet, volim decu, pa mislim, pronašao sam se u tome, pa mislim da će mi to ići. Pravni fakultet u Beogradu. Pravni? Da. Zašto si se odlučio baš? Pa i naš smer je pravni tehničar, pa sam odlučio da nastavim tim putem jednostavno, vidim se u toj profesiji u budućnosti, tako da, eto, tim putem idem. A ti? Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, nema veze baš sa mojim smerom, ali eto, ja sam u tom... ovaj fazonu. Svima njima želimo uspešno dalje školovanje i što je najvažnije da se u životu bave poslom koji vole.